kao Coca-Cola. Dobro, obratite pažnju na ovog dečka. Njegov nastup sigurno ćete još dugo, dugo prepričavati. Hoću luć? Šta kažeš? Hoću luć? Hoćeš? Pa već si ušao. Ušao. Jel si ušao? Jesam, evo. Jel sve ovo izgleda onako kako ti zamišljao? Ma ja. Sve okej, okay, sve okej. Okay. Okreneš tu kameru. Ja sam Adem Kazalazim iz Sarajeva, treći sam razred srednje škole, znači završavam, bavim se DJingom. Pretpostavio sam da je DJing u pitanju, jer kad se predstavljam emocijona je tik, znaš kako ono, ti DJ, zovem se tako i tako. Hvala. Šta slušamo? Ma sve. Ti baš pravi DJ? Naravno, sve. Sve? Ma ja. S čim ćemo krenuti? Oči prijeli će, nema te nema. Hajde pa ću ja ono, znaš, malo skrećovat. Ti! Koštala si me, koj nekad pre, sve ti je bilo malo, ti. To je to, to je to. Ti, koštala si me, ko nekad pre, sve ti je bilo malo. Ti, i da uzme sve, što nekad pre, i ove ru... Šta kažeš? Neću dalje, predajem. Šta kažeš, nisam te čuo. Predajem se, neću dalje. Predaješ se? Da. Neću dalje? Neću. Zašto? Tu, nisam talenac. Pa što došao ako nisi talenac? Došao da pokušam. Mora se naslonit stvarno. Šta reći, gosta živi. Pa šta se desilo sad? Ma, trema puca pravo. Pa hajde da razvijemo trema. Pa ne mogu nikak. Kako ne možeš? Pa fin. I ti se predaješ stvarno? Pa stvarno. Uvijek se tako užba predaješ? Ma ne predajem ti uvijek. A što se sad predaješ? Pa moram čuj. Kako moraš? Niko te ne tjera. Pa zaboravio tekst. Moj, Ademe, moj. Četvrta sezona. Hiljade učesnika je do sada prošlo. Niko se nikad nije sada u tih prvi. A šta ću čuj? Svaka čast, nema šta. Zvom da se ispatim do vrata, molim. Stani. Stani. Lako. Ne možeš ti gledati. A kako ne možeš? Pa ne možeš fino. Pa šta ću sad? Pa smo hrvati još jedno. Ma neću, da bora sam tekstu još toko. Ne mogu. Neću hrvati još jedno. Neću. Dobro, ajde. Dozvoli, molim se da ti istati. Pa ćemo se vidjeti još nekad. Znaš šta, ja da se pitam. Da se ja sad pitam, ja bi te najradije pustio da prođeš ovim hodom. Eto. Kad se ne pita. Još se i ti predade. Šta se da radi? Rade, ne, neću moći zapad zbog toga. A zaboravio tekst trema, puca, treba da a pa urina, a popio i ovo. A zašto se nisi borio, pa... Pa ne mogu ću zaboravio tekst. Ma dobro, pa stoji neka druga pjesma. Aj, ovo je. Nisi želim. Ma, nisi.